Proteklu nedelju obeležili su tragični događaj u selu Banjska na severu Kosova. Znamo da je poginuo jedan kosovski policajac i trojica Srba. Znamo da je u sredu bio dan žalosti. Znamo da je našim sunarodnicima na Kosovu i do sada bilo teško, a sada im je svakako još teže. To znamo. Ali mnogo veći broj stvari i dalje ne znamo. A tek je te nedelje apsolutno bilo nemoguće išta konkretno saznati. Juče ujutru nešto iza 8 časova stigla je vest o napadu na Kosovu. Za to vreme u istom univerzumu, možda nešto ružičastijem, ta vest nije ni registrovana. Gledalci će saznati kako je nastala ona poznata izreka mafijaška iz to vremena, otputove za Kanadu, ko je to patentirao prvi put kao sinonim za ubistvo. Pa nek pročitaju, mislim, neko od Zemunaca, ali... Ćutali su čak i oni koji bi svaki ispaljeni metak na Kosovu i Metohiji u svojim novinama nazivali početkom rata. Tek nakon skoro 2 sata na Informeru je objavljena vest da su Albanci blokirali Jarinje i Brnjak. I nije ih bilo ni u nastavku dana, ni upola od onoga koliko smo navikli da bude. I ne samo da su režimski mediji ćutali o ovom događaju, nego su gledaoci Pinka ostali uskraćeni i za onaj, znate već, tradicionalni vanredni skup najumnijih glava, takozvani ružičasti krizni štab u sastavu, kako beše, Sarapa, Vučićević, Krlo, Đuka i onaj lik iz Srpskog telegrafa. A ako ostane mesta za stolom, i Šešelj. Informerov sajt takođe je neobjašnjivo zatajio, što je vrlo čudno, pogotovo ako znamo da kad neki lik na protest opozicije ponese limenku piva, o tome se momentalno pravi 6 vesti plus live blog. Ne, ne, ovo ćutanje bilo je kao da im se glavni urednik ne javlja na telefon i ovi jadni ne znaju šta da pišu. Pritom ne mislim na Vučićevića urednika. Ni njemu se izgleda onaj glavni urednik nije javljao na telefon. Naravno, u situaciji kada vlada medijski mrak, svaka informacija je zlata vredna. Bukvalno svaka. Jeste čak i ona sa Happy-a. Uniformama, naoružani do zuba. Mi ne znamo ni... Novosađani kažu da su govorili engleski. To ljudi... A ne srpski. A ljudi koji su bili u manastiru, u konaku i koji su se zatvorili tamo, nisu imali komunikaciju sa njima. Samo su videli možda kroz prozor ili su čuli glasove. I tu se pucalo. Oni kažu da su oni između sebe govorili engleski. Znači, to je moja informacija koju sam ja dobio od tih... A Kurti je govorio o srpski specijalci, Beograd... Ne znamo mi ko su ti ljudi. Sad to je ostalo misterija što si ti rekao. Ne znamo mi ništa sad, ništa nismo pametni nego juče. I to što danas nismo ništa pametniji nego juče ne znači da treba da ćutimo, nego idemo na TV sa nacionalnom frekvencijom i pričaj, brate, sve što si čuo i načuo, pričaj šta kaže Čaršija. A sa strane Marić još podbada. A ja sam čuo da se priča da su ovi govorili marsovski i da imaju samo po 3 prsta, ovako. Dobro, dakle, Radun kaže da Englezi stoje iza svega, a šta kaže drugi ekspert za šta kaže Čaršija? Ja ti kažem, ovog trenutka je situacija na severu Kosova napravljena. Ko je to napravio? Ruske službe i njihovi plaćenici. Dobro. Dakle, do sada znamo da su momci u uniformama možda bili instruisani od strane Engleza. Znamo da su možda iza svega bili Rusi. I znamo da je težina krize takva da bi bio red da nam se obrati najmoćnija osoba u državi. A to je, naravno, premijerka. Mislim, trebalo bi da bude premijerka, jel? Šta očekujete posle ovo? Ne znam, ni ne znam da li uopšte... Dobro za državu da ja o tome pričam večeras. Mi ćemo nastaviti ovih dana da razgovaramo o tome i pokušat ćemo da nađemo najbolje rešenje za našu zemlju, naš narod, za naš narod na Kosovu i Metohiji, za mir i stabilnost. Nisam sigurna kako i šta, ali... Ali vidjet ćemo još, trenutno ne znam, ono, nemam pojma, ali evo, javit ću se ja vama. A za kad vam to treba? Ajde, ajde, čućemo se, važi, važi. Ali ljudi, ova rečenica premijerke, ne znam da li je uopšte dobro za državu da ja o tome pričam večeras, pa mogla bi da bude njen odgovor bukvalno na svako pitanje. Jer mnoge lidere istorija je upamtila po velikim mislima. U slučaju Ane Brnabić za sada dominira upravo ova, ne znam da li je dobro za državu da ja o tome pričam, a u stopu je prati i ona čuvena misao, moram da razumem kako da razumem. Naravno, gospođa Brnabić je još uvek relativno mlada u politici i zato da čujemo nekog iskusnijeg, što bi se reklo da ga izvučemo iz koferčeta, jeste, gospodin Dačić je između ostalo komentarisao i snimak
na kome se vidi ova uniformisana grupa neidentifikovanih, možda Engleza ili možda Rusa, a na snimku se prilično jasno vidi i potpredsjednik Srpske liste, popularno nazvani kontroverzni biznismen Milan Radojičić. Ja sam vidjela snimke naoružanih ljudi u pol bela dana. Moj utisak, osim ako ja nešto ne razumem... U pola tri je noć. Noć. Ovde su, znači... Čak se vidi i snijeg tamo. Ja stvarno ne raspolažem bilo kakvim informacijama. Ono što je Ljilja rekla, a iz same te činjenice da je bio i snijeg, onda je govorio da to nije očigledno snima kod tog dana. Da shvatimo. Evo sad ste primetili taj snijeg koji ja nisam primetila. Dakle, vi ne verujete da je to... snimak od dana ranije. Taj snimak sigurno nije od toga dana. Dobro, znači to je laž, to je neka podvala. Taj snimak sigurno nije od tog dana, pretpostavljam. Ili garantovano, valjda. 100% možda. Mi doduše nismo primetili nikakav snijeg, ali čak i da je bio snijeg i da ovo jeste stari snimak sa sve kontroverznim gospodinom Radojičićem, otvara se novo pitanje. Ako u crkvu ne smeš da uđeš u bermudama, japankama, ne znam, mini suknji, majci na bretele, da li je ulazak u manastir dozvoljen u uniformama i pod punom ratnom opremom? I kako to nikome u studiju nije neobično? Kao i to što na snimku vidimo očigledno ranjenog muškarca koji vidno ćopa, a možda ga samo žulja obuća. Okliznuo se na taj sneg. Mali presek šta do sada znamo. Englezi, Rusi, Marsovci, dobro, to smo mi izmislili, premijerka ništa, Radojičić na snimku, ali bio sneg možda. A saznali smo i kome je zbog svega ovoga bilo najteže. Vi biste sad rekli porodicama poginulih, naravno. E, pa zato vi niste na hepiju. Ovo što se događa, što se juče dogodilo, pre svega iz moje tačke gledišta, svedoči o težini pozicije predsjednika Srbije. Tako je. Svi samo pitaju šta se desilo, šta se desilo, pa koji su ovi uniformisani, pa koliko je kojih stradalo, pa ko je prvi počeo, pa će opet biti rata. A niko ne pita kako je njemu, koji se iz Njujorka, bre, čovek vraća kući, ni trener koji još nije presvuko i zatiče ovako nešto. Ti ne možeš da se mrdneš levo, desno, ne možeš jedan dan da živiš u odjeku svog istorijskog govora. Ne možeš, zato što te dočekuju bodljikave žice, dočekujete trikovi, dočekujete lažne zastave, dočekujete specijalne operacije, dočekujete hibridni rat, dočekujete neprijatelji prerušeni, neprerušeni. I sram da bude i sve te Engleze i Ruse i takozvane kosovske policajce i sve vas koji se interesujete šta se tačno na Kosovu desilo, umjesto da jedan dan pustite čoveka da, kako je lepo gospodin Bokan to sročio, uživa u odjeku svog istorijskog govora. Istorijski govor Ljuljuška, on leži, osluškuje svoj odjek, dok pijucka vino, pa pola leba, pa majoneza i secka tanko. A ne, sad ima to već i sečeno da se kupi mašine, seckalice, čuda. Ali evo ga ponovo istorijski govor, a ovaj odjek istorijskog govora je ponovo istorijski kolega Marić u ulozi prevodioca. Pravili su sprdnju s tim Parizerom. Za razliku od drugih, ja obilazim svaki vikend sve pijace, sve prodavnice u Srbiji. Kaveniš, Vajoni, bio sam Cvetko, Džeran pijaca. I ljudi su kupovali Parizer na komad. Velike količine ljudi slabijeg imunosti. Oni su mislili da je to neka demagogija, da će to u 7 dana da traje, da će da skoči cen. I tako je predsjednik morao da prekine užitak odjeka svog istorijskog govora i sve one silne alasim skreso. Bio je prinuđen da skine svoju istorijsku trešu i da se vrati u svoje svakodnevno odelo za uzdisanje. A na šta se najviše uzdiše? Ajte vi stručnjaci sa N1. Dakle, rekli ste da su to lokalni Srbi. Pa da li imate saznanja otkud su njima bile te uniforme koje se vide na ovim fotografijama, otkud oružje, kako je uopšte do toga došlo, kojih je naoružavao, kojim je dao uniforme? Pa dobro, nije baš pitanje za uzdisanje, jel? Realno pitanje je koje zanima svakog od nas. Dakle, ukoliko nismo baš toliko prsli, pa da verujemo analitičarima sa Hepija, bilo bi normalno da nam predsjednik Srbije objasni ko su ti uniformisani i naoružani ljudi i kakve su im bile namere. Hvala vam na svim vašim pitanjima, jer to upravo odslikava kako to izgleda danas voditi specijalni rat protiv Srbije. U prvom pitanju, uvažene novinarke, videli ste naravno insinuacije da je Republika Srbija
dala uniforme, da li vojske, policije ili bilo koga drugog? Ne, nije bilo nikakve insinuacije, bilo je isključivo pitanje koje bi vam svako postavio. Ko su ti ljudi i odakle im ono silno oružje? Jer deluju malo kao vojska. E, pa je li to ono kad se vojska na Kosovo vrati ili... To nisu uniforme vojske Srbije. To nisu uniforme ni policije Srbije. Uniforme se kupuju svuda na tržištu. I nikakav problem ih nije nabaviti. Nikakvog ovde specijalnog oruđa i oružja nije bilo koje ne može da se nađe bilo gde. Dobro, uniforme istina mogu da se nabave. Mnogi vole taj militari fazon. Pa, gospodin Vulin prvi može da opremi celu jedinicu. Ali da sve ovo oružje može tek tako da se kupi. Ljudi, ja sam čuo za jeftiniji parizer, brašno i onog sirka, ali za jeftiniju bazuku, zolju i šta sve ovde već ima, nisam znao da i to spada u ono bolja cena. U nastavku izlaganja predsjednika Srbije nismo saznali ništa više od onoga što prethodno nismo znali, ali razumimo i njega. U Njujorku je provodio vreme sa Markom Đurićem. Nakon toga obično nastupa period apatije, depresije, iscijeđenosti, takozvani burnout. Burnout. Ipak, par dana kasnije, svež, orošen, spreman predsjednik ponovo je stao pred kamere, ovoga puta javnog servisa, i pretpostavljam konačno dao konkretne odgovore na konkretna pitanja. Sad baš da vas pitam, ko su ovi ljudi, ovi momci nesrećni koji su izgubili svoje živote? Oni će za ramu, za Albance koji žive na Kosovu, u Albani, gde god, biti teroristi. Koji je stav naše države? Ko su ti momci? Pa čekajte bre, Golislave, kako tako odmah na početku emisije? A ništa kako je bilo u Njujorku, kakva je bila hrana u avionu, jel gužva na aerodromu, ništa odjek istorijskog govora, nego odmah u čelo ko su oni ljudi. Pa je, znaš kad ću opet ti dođem? Ima samo onog Jovanova, ti šaljemo, pa će da se nauči šta da pitaš. I tako, nakon... Za mene ti ljudi, kao predsednika Srbije, nikada neće biti teroristi. Da li mogu da opravdam ubistvo policajca, o tome ću da govorim kako se dogodilo. I bez obzira na to što albanski policajac po slovu zakona nema šta da traži na severu obezbeđivanje saobraćaja, po Briselskom sporazumu potpisanom pre 11 godina nema opravdanja. I to je bio odgovor na pitanje ko su ti momci. Saznali smo da za predsjednika oni nisu teroristi, a šta jesu, to i dalje ne znamo. Dobro, aj probamo nešto jednostavnije, tipa, ok, ne znamo ko su, ali da znamo bar koliko ih je tačno bilo. Koliko naših bilo ljudi tamo? Naših? Znači... Misli Srba? Da. To ne mogu tačno da vam kažem, procene su različite. Ljudi, je li ovo pravi Vučić? Jer ako neko uvek zna koliko koga ima, gde, i to u glavu i u zimsku jaknu, pa to je predsjednik. Nemoj se zezama, bre, ljudi. Dajte hitno nešto što predsjednik zna. Navikli smo, bre, ovde da sve zna. Šta je bila ideja te noći? Otkud ja to znam? Ali vam kažem. I da citiram predsjednika, možda kolega ipak da promenite temu, možda nešto o autoputevima ili, a ne, pokušat će ipak još jednom da dobije konkretan odgovor. Malo se plašim za njegovo zdravlje sad. S kojim informacijama vi sada raspolažete? Ma raspolažem da situacija vri. Jel raspolažete nekim informacijama? Ma raspolažem da nemoj da me nerviraš! Boga mi, kad je predsjednik ovakav, i Gorislav verovatno isto vri. Gorislav vri, samo da ne pre Gorislav. A vama, gledalci, ako nedostaje onaj predsjednik na koga smo navikli i koga svi jako često gledamo, evo, uspeli smo ipak da pronađemo par momenata koji potvrđuju da je to ipak onaj stari, dobri, dobro, samo stari Vučić. U Njujorku, u Ujedinjenim nacijama, da li u vašem govoru u Njujorku možemo da nađemo i pitanje i odgovore na sve ovo što nas danas muči? Vi ste rekli da je Srbija samostalna zemlja, da je Srbija slobodna zemlja. Mislim da sam obezbedio mesto Srbije u istoriji gde će se ljudi sećati kako je jedna zemlja bila slobodarska, mala, a samostalna i nezavisna. Imala predsednika koji je smeo da iznese takav svoj sud. Kad je reč o tom govoru... Samo sekundu. Ma ne sad, Gorislave, kuda Gorislave, pa taman je počeo bar malki se da uživa u odjeku svog istorijskog govora, a vi ga prekidate. On kad začuti i kad zagrize usnu ovako, pa to nije kraj odgovora, nego je dramska pauza.
Pa jel upadaš glumcima u reč u sred predstave? Taman krenu biti ili ne biti. Izvinite, ja mislim da je biti, ali da vas pitam još i ovo. Pa čuti i pusti. Kad ti reč o tom govoru... Samo sekund. Da li sam imao lični motiv da to ostane zapisano kao nešto što sam ja rekao? Sigurno. Ali mislim da je to ono što je prošlost, ono što je sadašnjost, a nadam se da će budućnost biti nešto drugačije. A sve što sam rekao je sušta istina. Od A do Š. Sam sam govor pisao, sam tri predloga govora. I obično ja to gledam. Nešto odavde, nešto odavde, nešto odavde. Ti ljudi su izuzetno pismeni, obrazovani. Najveći deo govora je potpuno bez ičije pomoći, sve što sam sam napisao. Onaj deo oko digitalizacije, to su mi predlozi drugih ljudi itd. A ovo što se ticalo ovih najvećih tema, suštinskih, nacionalnih, državnih, ja sam lično pisao. Gost Gorislava Papića, Hvalislav Vučić. Ali ovo sam sam pisao, pa čujte, to isto kaže i Siniša Mali. I možda vam gledaoci sad ovo samohvalisanje deluje preterano, neukusno, neprimjereno i nepotrebno, ali imajte u vidu da on na ovo čeka godinu dana. Sam da napiše sastav, samo ovo sranje o digitalizaciji mu neko drugi sklepa nije li bitno, ali sam. I baš sad, kad treba da uživa u odjecima, ona je Radojičić sa Šeširićem našao da izađe na pljugicu još da gleda pravu drona. Pa gde bleneš, Milane, u šta gledaš? Ako je vođa te naoružane grupe uopšte bio Milan Radojičić, evo, pitajte ga Gorislave. Aj, ne morate, ništa vam konkretno neće reći. Hajde opet nešto što mu je zgodnije, tipa, evo, kakav je Kurti ovako, kažem, kao lik, jel? I to smo imali u Briselu raspravu oko toga. Ne, ko Kurti? Da, da. Pa baš se uvijek žali nešto, ko tetka neka sam odsmizdri i Vučić me vređa, Vučić mi ovo, iako ga nikad ne vređam. Ponekad sam ovo, kada pretera pa ga, pa mu kažem neku reč, ali ništa više od toga, trudim se da argumentima i na ozbiljan način pokažem. Kako je vaš odnos inače? Kako razgovarate, na srpskom? Ne, na engleskom, a on se buni kad god ja nešto kažem na srpskom. Počinje da viče tamo, da krešti sa English, English, English i tako dalje. Aleksandar Vučić o Aljbinu Kurtiju. Nikada ne vređam tu terorističku tetku koja cmizdri i krešti. Pa, baš čudno što ti pregovori ne idu baš najbolje. Prethodne tri noći spavao sam ukupno sati 40. Sat i 40 sna za tri noći, to mu dođe pola sata sna za noć. Pa nije loše, pa šta, pa ko ja na Exitu pre 10 godina? Izvinjonjo, nasjetite još malo koliko vam je teško, jer to narod baš voli da sluša koliko vam je teško. To i slagalicu. Skočko, skočko, teško, teško. Sa starijom decom se nisam ni čuo. Jesam. Sa Danilom jesam na sekund. Pitao me za to. Dola. Pa eto, ipak smo saznali da je predsjednik sam pisao svoj govor u Njujorku. Saznali smo da mu je jako teško, slabo spava, decu ne viđa. Saznali smo i da Kurtic mizdri krešti kod tetka i saznali smo da situacija vri. Ali posle nedelju dana i dva obraćanja naciji i dalje nismo saznali šta se zapravo dogodilo u Banjskoj. Koja je naoružana grupa pod vođstvom Milana Radojičića? Ko ih je naoružao? Šta im je uopšte bila namera? Koliko ih je tačno bilo? Ostaje pitanje ko je odgovoran zbog povlačenja Srba iz svih institucija i prepuštanja odbrane građana u ruke, ajde kažemo, kontroverznih biznismena pod američkim sankcijama. Na šta je on omad, ako se sjećate, upozoravao još i Oliver Ivanović? I kad smo već kod američkih sankcija, možda i bonus pitanjice. Ljudi, gde šef bije? Šta, Gosan Vulin nije obavešten o ozbiljnom naoružavanju nekih ljudi u južnoj srpskoj pokrajini? Toliko pitanja, a zašto na njih nema odgovora? Pa... Bolje da budem gospodar neizgovorenih reči. Bravo. Idealan trenutak da se ne izgovaraju reči. U Njujorku je možda i bila sušta istina, ali po povratku u Beograd sušti tuc muc.